Ćao Nikola. Ćao. Kako si? Pa evo, dobro sam. U ovoj gužvi, ovaj oktobar kad dođe uvek je gužva, tromeseć je, milion nekih projekata, ali dobro sam. Ti? Pa nije loše. Evo ja sam htio da te pitam vezano za te projekte. Sad manje više tromesečje, to je ono svima muka, je li tako? Ali ja znam da si ti aktivan u zajednici i interesuje me taj moment kad si rekao u projektima. Šta to znači? Šta je za tebe mlad čovek koji je aktivan? Šta je to omladinski aktivizam za tebe? Pa za mene je omladinski aktivizam u stvari kada neko ko je mlad razmišlja o tome na koji način on može da promeni svoje okruženje. Odnosno, kako može osim tih okvira gde on sedi u školi 8 sati, pored tog nekog slobodnog vremena koje svako mora da ima, kako može da se založi za neko poboljšanje, da njemu bude lepše, da možda neku ideju koju je on imao realizuje, možda želi, ne znam, sad, pošto Novi Sad Evropska predstavnica kulture, imali su veliki broj predloga mladih šta žele da se organizuju neke izložbe i tako dalje. Tako da je za mene u stvari omladinski aktivizam da mladi iskazuju ono što oni žele, njihove potrebe i pokušavaju da rešavaju u stvari to, odnosno neka vrsta dijaloga. Jasno. A kaži mi sad kad si rekao, znači okej, mladi daju neke ideje, neke potencijalne rešenja i tako dalje, kako, ajde da tako kažemo, odrasli reaguju na to? Jel imate neki feedback ili... Postoje ljudi koji nas razumeju i postoji veliki broj organizacija koji se bavi mladima i, na primjer, mi smo sad učestvovali u planu razvoja autonomne pokrajine Vojvodine. Konkretno naša škola imala predstavnike koji su bili zaduženi da u stvari pokazuju kako za nas plan razvoja treba da izgleda kao nekoga ko će 2030. tražiti zaposlenje, živjeti u Vojvodini, ali postoji veliki broj ljudi koji ne shvataju, misle da smo mi premladi, da mi ne znamo kako sve funkcioniše. Znate, često se susrećemo s komentarima, ma šta ti znaš, vidjet ćeš te kad prođeš, ne znam, ništa to neće biti tako, bez veze trošite svoje vreme i tako, ali nekako, ako vi duboko verujete da će se to desiti, da vaš rad koji je neminovan, ako uradite nešto dobro, to će se u stvari ostvariti. Ja tako gledam. Pa dobro, sad si rekao vezano za plan razvoja Vojvodine, ali tako? Tako je. Šta je tu bio konkretno vaš predlog? Šta si, evo, lično ti doprineo, u kom smislu? Pa ja sam bio u sektoru gde smo se bavili u stvari sportom, socijalnom politikom i bavili smo se zdravstvom. I konkretno ja sam se u većini slučajeva zalagao za to da zdravstvo bude približnije mladima, odnosno da mladi imaju veći pristup zdravstvu, jer je poznato da danas mladi, na primjer, niko se ne bavi mentalnim zdravljem za mlade, mali je broj organizacija, sada je Opens nešto pokrenuo, ali i dalje to nije toliko upućeno. Mladi posle ove korone se više i više to mentalno zdravlje narušeno, takođe stres je neminovan, mislim, kogod ide u školu ima stres. I mislim da je zdravlje nešto što se zapostavlja kod mladih, da se jednostavno ni ne ide kod lekara i to je slučaj, na primjer, sad dolaze ljudi bolesni u školu, onda masovne epidemije, ne dođe pola razreda u školu. Ja sam se zalagao da to zdravlje bude opet približnije mladima i takođe nešto za šta sam se ja duboko zalagao jeste ta neka jednakost, pošto sam se i ranije bavio projektima i u Dečijem selu i radio sam Mirno more gde smo sa učenicima srednje škole iz Milan Petrović škole išli na jedrenje. U stvari zalagao sam se da oni imaju ista prava kao i mi, odnosno da mogu da učestvuju na projektima, da im bude lakše, na primjer, obavljanje, da imaju sasvim normalan život i da budu isto aktivisti kako smo i mi. U stvari da se uključe. Dobro. I kaži mi, molim te, šta je, mislim, ajde prvo samo još jednu stvar vezano za plan razvoja. Šta su bile, je li bilo nešto što si ti konkretno ili ta tvoja ekipa iz srednjoškolaca, jel? Što je predložila kao neku meru i konkretnu aktivnost, a da je usvojeno u predlog tog nacrta? Pa koliko ja znam, Mihajlo koji je bio za obrazovanje, on se poprilično zalagao za obrazovanje, takođe devojke koje su se bavile, Tara i Sofija, one su za ekologiju i to znam da su poprilično doprinele jer se u Petnici bave time. Konkretno na mojim temama mi smo se takođe zalagali za sport i za te zdrave životne navike, odnosno želeli smo da što više bude opremljenih sala za fizičko i da to fizičko ne izgleda tako što će profesor doći i dati jednu loptu i sad vi kao radite ili da nemaju fizičko, već da to fizičko, ako već postoji u školama, bude na pravi način, a ne da to bude bauk učenicima, da neće da idu na fizičko ili ne znam šta se da se događa. Jednostavno želimo te zdrave, mi smo to nazvali zdrave životne stilove da implementiramo, odnosno svako ima priliku da se bavi
sportom, da postoje za trčanje, mislim, Novi Sad ima biciklističke staze, ali kad odete bilo gde u Vojvodini, u neko selo ili neki manji grad, da se to preslika i da se... Da. A kako su reagovali, ajde tako kažemo, ti stariji koji su bili u grupi? Mislim, tamo su bili i predstavnici, ne znam, donosioca odluka, i privrednici, i stručnjaci i tako dalje. Jel si se osetio kao da su te uvažili, da je važno da čuju vaše mišljenje? Pa bilo im je važno, zato smo u stvari došli tamo. Mi smo bili predstavnici, ako smo da kažem, mladih, ali opet je bilo ljudi koji nisu bili baš za to, te smo imali, na primjer, neke sporove. Bilo je par ljudi koji su rekli, ok, ajde sad ćemo tebe da sklonimo pa ćemo nastaviti bez njih, oni ne znaju kako to funkcioniše, ali nekako smo to pregurali. Jednostavno, ako vas podrži 30, taj jedan neće moći previše se izbori. Znači, treba biti dosledan istrajan. Tako je. I šta je onda tvoja poruka mladima? Zašto, evo, sad iz tvog iskustva, zašto treba da se uključe? U bilo koji proces, znači u svojoj zajednici, u svojoj zgradi, u svom kvartu i tako dalje. Pa da, mislim, uključivanje ne moraju sad da oni rade projekat. Neka odu, na primjer, evo danas je nedelja, neka odu, ne znam, očiste dvorište zgrade i to je uključivanje. Mislim da je važno, mladi u stvari možda ni ne znaju koliko moć u stvari imaju, odnosno šta sve mogu da urade, jer im se negde ni ne daju toliko mogućnosti. Dok vi sami ne krenete u put aktivizma, niko vas neće uvesti. I mislim da mladi u stvari mogu da menjaju svet i da u stvari mladi prave svet, jer za 20 godina mi ćemo biti ti koji će imati 40 godina, koji će živjeti u svetu kakav ga danas napravimo. Jasno. I to je poruka. Uključite se u kreiranje sveta koji vas čeka. Tako je. Ok, hvala ti puno. Hvala tebi. Vidimo se. Vidimo se. Ćao.